Ona radi to trezno. Da. Ali ne radi vama, radi ostalima. Mirjani da budem kad meni Mirjana nije jeda već ovako nešto rekao. E pa i meni, nikad ništa. Čak što više, čujte ovo, niste znali. Mirjana je jedini ukućeni koji niko mi, čuvao mi vitamin C mi davala svaki dan. Ko niko od ukućeni nije znao da mi treba meni vitamin C, ono mi davalo. Znaš šta je kod nju? To su ono, ja se nikom ne mešamo. Ona se javna reklamira. To kako rodno primala, to je nešto drugo.